ići ćemo na ananas, bala moja čubiće pubiće. Kapetane, vidite? Analize? Izgleda mi kao signalna lampica koja upozorava da je negdje došlo do značajnog kvara. Meni je ljubka i očaravajuća. To je tačno. Dobro, Riko, uputstvo. Problemo sređeno. Kapetane, možda smo bez goriva? Da li si siguran? Jer je motor 1 otkazao. Ali i motor 2 zato više nije u plamenu. Vežite se, momci. Ne gledaj lutko, bit će šupavo. Pažnja, govori vaš kapetan. Dobra i loša vest. Dobra vest je da s mesta slećemo, a loša je sletanje prinudno. Kada je u pitanju letenje, znam da nemate drugog izbora. Još jednom hvala što ste leteli Air Pingvinom. Jo, majko. Digni ruke, moji se! Mnogo je zabavnije kad digneš ruke! Mogu da letim! Marti, ovo je kraj! Znaj da si mi bio pravi prijatelj! Jedan među milion! Hvala, drugar! Nisam ni ja imao boljeg! I znam da ćeš mi oprostiti! Ajde, reci mi, šta? Slomio sam tvoj iPod! Šta? Dokumenci su tako mali! Izvinio sam se! Kakav užas! Izvini! Ubiću te guza, grize, Bilo slučajno! Bilo slučajno! Oprosti! Upeću ti drugi! Volim te, Gloria! Od prvog dana! Kao što se voli plaža ili dobra knjiga ili plaža. Pobogu, dušo draga. Drhtiš kao prut. Riko, dosta lenčarenja. Ispravi. Trajni trap. Nežno sad hoću da ljubi zemlju, ali ovlaš. Cmokni kao sestru. Rekoh poljubac. Sad malo koči. Tako je, kao da šapućeš. Mislim da je ovo šahmat. Prinudno sletanje u toku. Aktiviranje. Padobran.